Rade, danas sam od tebe dobio jednu fotografiju zbog koje sam pokušao te pronađem. Naime, naš bivši fudbaler, juče sam ga pominjao, i tebe i Lokija i Maki i sve ostale, da su u klubu zaboravili za vaše fotografije, ali to je njihova stvar. Marko Stanojević, koji igra u inostranstvu već duže vremena. U Grčkoj, da, juče je postigao gol, ja mislim, da, ili danas. Bravo. Ajde da tako kažem, u zajednički dogovor sa tobom, poslao je 15 lopti za dečicu. Jeste, zaista jedan divan gest. U dogovoru sa mojim kolegom Bakijem Savićem pokušali smo da organizujemo uspešnu akciju, da se pomogne školi fudbala, uz naravno uz u klubu svi to znaju, predsednik Zoran Nikolić isto zna o tome, upoznat je. I ja se nadam da neće se završiti na ovome. Kontaktirali smo sve naše internacionalce. Marko se prvi javio, maltene nije sačekao ni da se kaže do kraja šta je potrebno. To se vrlo brzo završilo. Posle danas su stigle lopte, deca su zaista presrećna i mi isto ipak eto neko se setio. To je jedan mali gest jednog velikog i čoveka i igrača. Sigurno da ima još onih koji bi možda mogli, mada godinama čekamo, malo se toga događa. Reci mi, ste vi ranije imali dovoljan broj lopti ili ne da bi trenirali? Mi smo imali, bilo je lopti i sada ima. Međutim, dobra stvar u svemu tome je što je veliki broj dece. U školi fudbala gde sam ja trener, gde je Bata Mitrović, gde je Cvetković, gde je Pelja Živković, ima preko 130-140 deteta. To je veliki uspeh za klub, pogotovo što sada nema puno dece i u školama. Poklapamo se s treninzima, to je veliki problem, delimo 30-ak lopti i zaista vrlo je teško organizovati trening i za nas i za njih, i svaka pomoć je dobrodošla. Mi smo, eto ja i Baki, došli smo do toga da pozovemo sve naše te bivše igrače. Naravno, i Zoki Nikolić od strane kluba je obećao pomoć. Očekujemo da se to realizuje u toku sledeće nedelje. I to je samo jedna od stavki koju ćemo u buduće raditi, kako bi, naravno, tu školu fudbala, o čemu ja pričam non stop, podigli na jedan viši nivo. Za početak to su lopte, kreće dalje sa i oprema, neki rekviziti koji su potrebni za rad. I ja mislim da konačno krećemo sa reči na dela, da ta škola zaista poprimi jedan oblik i ono kako i dolikuje klubu kakav je Radnički Spirit. Koga ste još zvali, od koga očekujete? Nikolu Đuđića smo zvali, očekujemo i njegov odgovor. Zok je kontaktirao još neke ljude i ja mislim da će u toku sledeće nedelje biti još dosta toga za ovu decu, što je zaista jedan izuzetan potez. Deca su, za nas je to velika, velika sreća, jer su deca presrećna. Izveli smo ih malo pre na glavni teren, to su neki naši budući jasovi, i zaista je bilo divno gledati ih sa tim loptama, koliko su bili srećni.